ovog čoveka ovde je bilo, neću reći nemoguće, ali skoro nemoguće dovesti kod nas u emisiju, tako da ću ja danas da ga mučim sa svim mojim pitanjima, a Nemanja će da odgovara bez cenzure. I Nemanja, aj prvo malo da te opustimo. Ono o čemu ćemo između ostalog danas pričati jeste i penjački vodič. Ali, nećemo krenuti od toga, pa ću ja da krenemo ovako. Za sve one koji ne znaju, ko je Nemanja Čizmić? Hvalite me usta moje, sad sam treba da se predstavim. Pa je moje ime Nemanja Čizmić, bavim se primarno penjanjem 25 godina. Što kažem primarno, zato što je to moja prva i najveća ljubav i uvek će verovatno biti usput, je naravno još dosta nekih aktivnosti u mom životu, ali ovo je kao nešto za što živim. Od titula, kako da kažemo, imam to zvanje instruktora sportskog penja, trenera sportskog penja. Bio sam i zaslužni sportista Republike Srbije, prošle godine zaslužni trener Republike Srbije, po zanimanju ženski frizer. To inače volim da kažem, ali stvarno sam završio frizersku. Nikada se do duše nisam bavio time. A trenutno radim, to je trenutno zadnjih 17 godina, kao front-end programer ili ti inženjer za nove računarske tehnologije. To mi je kao stručno zvanje. Super. Nabrojao si mi svašta nešto. Ali gde su neki početci kada si ti zapravo dospeo u neki outdoor? Početci? Prvi, tad se zvao Samsung Cross na Adi Ciganliji. Trčali smo nešto, ekipa iz kraja, ta neka ekipa iz osnovne škole. Sećam se da bio je krug oko Ade, došli smo do one veštačke stene, videli čika Slavu Glušćevića, kuma srpskog penjanja. I dobro se sećam da je bilo 2 penjanja za 3 dinara. I onda, pošto smo imali 3 dinara, jednom sam penjao ja, drugi put je taj drugar. Slava je naravno rekao, mali, imaš potencijala, dođi vamo tamo. I naravno, ubrzo zatim, pa ne baš ubrzo, onako nekoliko meseci, možda 6-7 meseci, došao sam i od tad sam bukvalno svakodnevno peo za uvek, do dana današnje. Koliko si godina imao tada? Mislim da 14 na 15 ili tako nešto. 2000. godine. Wow. Kad sad vidiš tako klinci sa 14-15, sa istim entuzijazmom, setiš li se dosta stvari? Pa, setim se, svakako to je neko drugo vreme, ali jako je teško setiti se stvari pre 25 godina. Mislim, svesni ste i sami, to je neko, bukvalno meni drugo vreme, ali opet sve vreme sam u ovom sportu. Ne samo da si u ovom sportu, nego i vremenom kako je sve odmicalo i kako je sve napredovalo i ti si osnovao jedan klub koji se zove Tribe. Aj mi samo reci nešto malo o tome kako je počelo i kako je sada dospelo do ovih nekih 25 godina postojanja imena, od 2008. čini mi se zvanično i klub. Tako je, pa čim smo krenuli da penjamo, skupili smo se ta neka, uvek ti nađeš neku svoju ekipu i sada upoznao sam tog mog sada već kuma, zapravo hteli smo se pobijemo. Kad smo se upoznali da smo pravili veštačku stenu u prvoj gimnaziji, ja sam ispustio neke cevi njemu na nogu ili nešto i on je hteo tada da me bije, ali nije hteo da me bije zato što sam bio klinac i onda tako se pojavilo još par nekih likova i jednostavno penjali smo zajedno, putovali jako puno i u jednom momentu organizovali su se neki kampovi. Taj Slava Gluščević je organizovao neke kampove u Sopotnici i sada, naravno, klinci, ja konfliktan bik, on meni nešto, koliko se sećam, to sam skoro i pričao, nije dao da skačem s nekim užetom s nekog vodopada i ja digo nos, sad ću ja njemu da se osvetim. Prva stvar koja mi je pala na pamet, uzmi ulje iz kuhinje, maži kvake po planinarskom domu s ulje. Ja mislim da je on to tek skoro saznao, pošto mi je čudno pogledao, to sam pričao na promociji vodiča, bilo je onaj pogled iz ćoška kao, ti si bio to. Mislim da je u suštini uvek znao i tako sam pravio štetu, samo da mu napakostim. Klinac kao meni će neko da brani.
I nekako skupili smo se kao ekipa, išli smo jako puno na takmičenja, putovali, ali svako je bio u nekom klubu. M Gekon, N Spirit, ne znam, ja sad ni ne sjećam se koji su to klubovi bili, vamo tamo. Jednostavno, taj moment kad sam ja shvatio kao sad će on meni da brani, kažem, meni je tad svanulo. I ja sam klub hteo da nazovem Equinox, to je kao ravnodnevnica, sunce izlazi, meni je svanulo, ja sam novi čovek. I onda je moj kum, kad sam mu rekao, kum, imam ime za klub, Equinox, bilo je samo, nemoj molim te, kao, ne budi lud, kao, ne može tako ti se zove klub. Mislim, meni i dalje to ime jako cool zvuči. Rekao, evo daću ti moje koje sam čuvao u tajnosti. I kaže Climbing Tribe. I ja u fazonu, wow, kako ime, baš je bilo dobro i dobro je zvučalo. I tada smo, naravno, bilo standardna procedura, mora se da imaš nekih 4-5 članova da osnovete to udruženje, nazovemo mi klub Climbing Tribe. To je trajalo sve do 2015. kad smo počeli da organizujemo neke trke i počeli još gomilu stvari da radimo. Jako je teško bilo objasniti kad pišeš neki projekat kao zašto penjači prave trke, zašto penjači ovo, zašto penjači ono i jednostavno presekli smo da izbacimo to climbing, nazvali smo klub, sportski klub Tribe i ubacili sve moguće što je moglo se ubaci u statut kako ne bi imali bilo kakvih problema u budućnosti što se tiče organizacije. Čak i speleologija je došla na spisak. Čak i speleologija. Da, imamo jednu super ekipu. Malo se ulenjila u zadnje neko vreme, ali postoji taj speleotribe. I sad, to je neki idejni koncept u glavi. Imaš kao Alpine Tribe, Climbing Tribe, Speleotribe, Slackline Tribe, Rope Jump, Longboard i sve smo napravili kao male logotipe. Plan je bio da radimo sve, ali naravno da ne možeš da radiš sve i da postigneš sve, tako da je dalje, zato ja kažem, penjanje je uvek neki prioritet tu, zato što, eto, tu smo počeli, tu ćemo i da skončamo, verovatno, penjući se. A sve ostalo su propratne aktivnosti. Svakako ti si čovjek koji ne silazi sa stene. Znam da je jedan od razloga zbog kog nisi do sada došao ovde, upravo taj što je bilo uvek Marija, vidi kako je lepo vreme, pa na steni sam. Pa da, nije to sad više samo stena, tu sada, da kažem, kad uđeš u taj vertikalni svet, sve se to mreži između sebe, tako da kažemo, napolju smo. Nije sad 100% u steni, ali da. Uvek mi se mnogo sviđao jedan slogan koji negde opisuje klub, a i mislim da malo više opisuje tebe. Defying Gravity. Da, Defying Gravity since 2000. To mi je samo zvučalo cool u jednom momentu, zato što kako objasniti da radiš duže neke stvari, a zvanično si od 2008. Tako da većina ljudi misli da smo mi nastali 2000-te zbog tog slogana, ali to je samo neki pokazatelj koliko smo zapravo matori, ali pravno, registrovali smo se 2008. Tako da je to neka kombinacija razmišljanja i samo je niko taj slogan koji okej. I dalje si mi mnogo skroman. Defying Gravity meni mnogo više opisuje tebe, zato što sakupljaš mnogo veliki broj ljudi oko sebe i stvarno te prate. Pa sad, kako tebi sada izgleda vođenje kluba posle toliko godina u ovoj 25. Kriminal. Pa, sve to mnogo lepo, to je onaj neki idealni život koji svi priželjkujemo, kao mi ćemo se bavimo outdoorom, živimo od toga i svi smo srećni i zadovoljni. Međutim, ako imaš posao od koga treba da živiš, izdržavaš porodicu, kuću, šta god, i sve to je jako komplikovano. Vođenje članstva, članarina, majice, treninzi, tako da u tome mi pomaže moja draga, svakako ona se bavi ljudima trenutno, ali uvek je tu, fali mi markica, kad mogu da pokupim ovo, mala mi je majica, velika mi je majica. Pazi, ali ne fali mi to što neću moći da penjem sve to, nego fali mi markica, fali mi majica, dve možda najnebitnije stvari. Da, pa ja imam inače taj
ljudi kažu problem, ali ja ne mislim da je problem taj OCD, ja volim da je sve složeno po PS-u, uredno, na vreme, zato imam taj Wonderland sa opremom gdje je sve složeno uredno i ujedno smatram da organizacija kluba treba biti takva. Naravno nije savršena, ali volim kad se rokovi poštuju. Naruči markice do 20. uvek će neko da naruči 21. I isto za majice. Znači, šta god u suštini iziskuje, poenta priče, sve iziskuje vreme. I onda moraš da odvojiš određeno vreme, što dnevno, što nedeljno, da se posvetiš ti papirologiji, klubu, pisanju, izveštaja nekih projekata. Sad. Sve ono što nije sport i sve ono što nije baš outdoor da budemo vani, ili da? Da. Jako je dosadno. U suštini treba imati sekretara koji se bavi time. Da, i vidiš da ti je dobro ide ovo odgovaranje na pitanje, jel da? Zašto si izbjegavao da dođeš? Vreme. Jel tako? Iskreno, samo ti opraštam zato što si uvek bio vani na sceni. A i trebalo je neko da napravi ovo čudo o kome ćemo pričati. Podmetač za vrata. Pa, dobro. Iskreno služi. Tako da. Ja sad hoću, na primjer, da krenem da penjem. Evo, nemam pojma šta radim i kako radim, šta je sve potrebno da bi se krenulo to. U suštini, što ja uvek volim da kažem, samo dobra volja. Kvalitetan klub uvek može da ti pomogne, obezbedi neke penjačice, neku vrećicu, pošto su te sve stvari koje iziskuju određeni novac, a kako novca nigde nema i te stvari su jako skupe, mi uvek kažemo ljudima samo dođite, naći ćemo vam vrećicu, neke penjačice, probajte, ali ima i onaj deo ljudi koji voli da ima svoje pa ode kupi, zato je kupujem, prodajem uvek pun oglasa, ali u suštini dobra volja i ja bih volio da kažem lepo vreme, zato što ja sam uvek za outdoor penjanje i gledamo što više da izađemo iz ovih džimova, sala. To zvuči kao teretane, ali znaš na što mislim. Naravno. Tako da, dobra volja. Dobro, ali dobro su i ovo penjalište koje sada imamo i u zatvorenom. Iskreno, sektor 44 je prilično okej. Jeste, uopšte ne sporim kvalitet tih penjališta, čak su neke sale na svetskom nivou, ali prirodna stena i penjanje na polju je svakako nešto što bi trebalo prvo svako da proba i ja uvek volim da forsiram tu prirodu, zato što je to po meni, a neću kažem pravo penjanje, ali ono iskonsko penjanje, da osetiš, da se snađeš u steni, mnogo je lako u sali, to je kao igronica, sve šareno, lepo, po bojama složeno, tako da, pa da opet ima ljudi koji jednostavno neće da izađu napolje i vole taj socijalni moment druženja, to su, kako kažu u Evropi, to su sad dating mesta, ti džimovi, da. Ideš na dejt, ne ideš u kafić, nego ideš u džim sa svojim potencijalnim partnerom i onda vi tu nešto penjete kao... Definitivno starimo Nemanja. Mi generalno i ovde u Beogradu imamo par penjališta koji su skroz okej, a vani su. Imamo, nažalost, ali nisu više, da kažem, vreme ih je pojelo. Imamo vežbalište 1, 2 i 3, tako ih mi nazivamo odmila. Vežbalište 1 je jako malo i ne može da primi previše ljudi. To je inače jedan od prvih smera u Srbiji. Ne, to je zapravo prvi smer u Srbiji, sportsko-penjački smer je iskušen od strane Slave Gluščevića. Imamo vežbalište 2, problem sa vežbalištem 2 što je to onako malo je mekana stena i polako se to, neću kažem svalit će se celo brdo da se ljudi ne uplaše, ali ima svojih problema i potrebno je to sanirati u nekom momentu sa nekim lepkom ili čime god. I vežbalište 3 koje je nažalost nastradalo nedavno zato što je pukla neka vodovodna cev u nekom naselju koje je iznad tog vežbališta i to je curilo tokom cele zime. Naravno, to niko nije... Možda su čak i primetili, ali niko nije sanirao na vreme i onda se odvalilo pola nekog tamo brda, to je palo na taj neki restoran i to je trenutno u nekom
sistemu sanacije. Sad ne znam da li je to priča da ne bi mi dolazili, pošto smo i mi neprijatelji number one. Da. Nikad elitniji restoran i onda odrpani penjači koji inače, ulaze, to je, šalu na stranu za restoran, to je letnja pozornica koja fenomenalno izgleda s onim kulisama, kamenim i svim, zaista stvarno nevjerovatno. Da, pa ima to, da kažem, to je restoran zakupio taj neki deo, ali to je zapravo neko nalazište Panonskog mora i neka stara Titova pozornica, tako da je zaštićena po više nekih principa po našim zakonima, ali naši zakoni nisu baš da ih svako poštuje, tako da privatno lice ograničava pristup javnoj površini i tako. Čudno, ali tako. Mislim, korektan je odnos, ali trenutno taj odnos ne postoji, zato što mi čekamo neku sanaciju, ne znamo šta će biti sa tim, vidit ćemo uskoro. Ajde da se nadamo da će to biti kako treba. Nemanja, pričat ćemo još i o opremi, a mi ne bismo bili outdoor tested kada ne bismo to pomenuli. Iz tvog ugla, da li su današnji penjači previše zaštićeni ovom novom opremom? Pa, to je ona čuvena da su ljudi nekad bili od čelika, oprema od drveta, a sada je obrnuto i zapravo jeste tako, ljudi se previše plaše, YouTube je svima dostupan, internet je svima dostupan, stalno iskaču klipovi, nesreće, članci. Generalno ljudi imaju i veliku bojazan što se tiče opremi, kako ona funkcioniše, koliko drži, ali u odnosu na ono što su legende svojeg vremena radile, mi smo bukvalno neuništivi sa ovom trenutnom opremom, jer je sve, kako kažu, over-engineered, sve drži mnogo više nego što bi trebalo da drži, ali opet neophodna je i pravilna upotreba, jer ukoliko ne koristiš nešto kako treba, uvek može da napraviš neku štetu. A ne samo to, nego i gro drugih stvari i prvo obuka. Obuka da naučiš da to koristiš kako treba. Što generalno i treba da praktikujemo svi mi. Pa, reci ti meni, kad si ti počeo da veruješ u tvoju opremu? Teško pitanje. Pa u suštini, to je sve nekako povezano sa ljudima s kojim si počeo da penješ, pošto mi ranije, kao gledam sada kako se buši smer, kako se sada penje, ranije sve bilo nešto nakaradno, šta sklepaš kao, bušiš smer, uzmeš onu osmicu, spustiš se, zaključaš osmicu, držiš onu bušilicu, nadaš se da se to nešto neće otključiti, ne kažem da je to pravilno, da tako treba. Jednostavno, šta si imao u tom momentu, siromašna zemlja, a siromašni mi ni penjačici nismo imali. Kad smo počinjali, peli smo u tim Batmankama. Šta su Batmanke? Izvini. Batmanke su neko čudo. Ja ne znam čak ni da ti objasnim, to su neke Converse-ove patike što su bile da se kupe preko puta pravnog. I to je sve što ja znam, da smo išli preko puta pravnog i da su koštale 350 dinara, što je tada bilo kao, ne znam, 300 evra sada. I to ko je imao, on je bio mega penjač. Tek kasnije u nekom momentu su se pojavio određeni kontingent tih penjačica u Pančevu kod čuvenog alpiniste Lambrosa i svi smo kupovali opremu kod Lambrosa. Ima neke Faders karabinere, Edelweiss užadi, penjačice, ja mislim da su Rock Pillars. I ko je imao penjačice, taj je bio bog i batina. Naravno, ja pričam za moje okruženje, naravno, verovatno drugi klubovi i ljudi su funkcionisali drugačije, ali ja pričam ono što znam iz mog ugla. A taj moment verovanja u opreme, onog momenta kad shvatiš da je većina grešaka i fatalnih grešaka, gde neki ljudi nažalost poginu, zapravo ljudski faktor. I rijetko kad je pukla oprema, pukao karabiner, uvek se to dešava. Ali 90% tih pogibija ili povreda se dešava zapravo na ljudsku glupost. I onda shvatiš da nije problem u opremi, nego je problem u tebi. I onda malo po malo kroz razne aktivnosti, a najviše kroz te radove na visini shvatiš da je ta oprema zapravo neuništiva ukoliko je koristiš kako treba. Pazi, prije par dana sam naletela na jedan jako interesantan reel ili post u
ako me ti ljudima objašnjavaš da će pre da pukne kičma nego gurtna. Pa to je bila fora, zato što ja potpuno razumem perspektivu novog penjača, nove jedinke koja se pojavi i ti njega obučeš u neki pojas i onda imaš neku gurtnicu i ti kreneš da objašnjavaš neke faktore pada, neku fiziku, svašta nešto i u suštini kažeš mu ovo drži 22 kN ili ti 2 tone i 200, ovo drži 10, ovo drži 5, to njima ništa ne znači, oni samo vide to je tanka gurtna, to će da pukne. I onda tako skoro smo na kursu imali, pa nije sad to, više kao fora, joj, će ovo da me drži i ja se uhvaćem za glavu, kažem, preće kičma da ti pukne nego što će to da pukne i zapravo i jeste tako, sva ta oprema i sve što koristimo u vertikalnim disciplinama je zapravo testirano i svi standardi su bazirani na otpornosti ljudskog tela da pretrpi određeni udar nakon nekog te, da kažem, merne jedinice, puca nam kičma ili se raspadaju unutrašnji organi, tako da sve će to da drži. Sve će to da drži, ali naša kičma neće. Ali naša kičma neće. Ali opet tu treba isto voditi računa koliko je ta oprema potrošena, pohabana, jer dešava se da ljudi ne vode računa recimo u gurtnama, o žari isto ne vode računa jako puno. Koliko peše puta sme da se padne na uže? To je čuveno pitanje, to ne postoji odgovor. Nijednom po mogućstvu. Da, to smo imali skoro na kursu, dala sam im novo uže i piše tamo sme da izdrži faktor pada, pa piše 7 padova i ja je kao šta smem samo 7 puta da padnem na ovo uže i onda moraš da im objasniš kako se rade testiranje užadi, pod kojim teretom, pod kojim silama, faktorima i zapravo uže. Ako se koristi kako treba, skoro nikad neće da pukne. Naravno, treba voditi računa o vremenskim uslovima, sušenju, sve, održavanju samo. Ali ne postoji koliko puta smem da padnem na ovo uže. Jako dugo si na penjačkoj sceni. I tu si rame uz rame sa nekim legendama koje su manje više još uvijek žive. Šta to znači? Pa ću ja da umrem skoro. Ne, ovo znači da treba da te opustim. Šala malo. Stvarno, dosta je ljudi koji još uvijek penje, bez obzira na godine. Recite mi, Nemanja, koji su tvoji izazovi bili najveći kada je oprema u pitanju? Ne pričamo samo s početka o nabavljanju, nego je uopšte načinu korišćenja od toga da ljudima je približiš ili ne, da ti se navikneš da koristiš nešto ili ne. Pa naravno u to prvo vreme nepostojanje nikakvog štiva, internet nula, mislim da je lapi ta čuda i onda kao sve što znaš o penjanju učiš sam kroz glupe greške koje praviš. Tako da je ta naša self-edukacija bila u stvari kriminalno preživljavanje ili ti ovo sam sjebao u datom momentu pa sam nešto naučio iz toga. Tek kasnije kad smo stvarno mogli da kliknemo, da pogledamo nešto na internetu, onda si shvatio kako si u stvari pravio neke potpuno idiotske greške, kako se nešto zapravo koristi. To je kao i sve u svetu, sve na mnogo većem nivou. Tako da glavni izazov je bilo naučiti da pravilno koristiš neke stvari. I to je never ending proces, jer stvari koje to ja volim isto na kursu da kažem, nemojte sve shvatati kao zacrtano slovo u kamenu, jer za godinu dana uradit će se neki test, neka analiza, shvatit će se da nešto nije kako sam ja rekao, tako da question everything, što kažu, ili ti uzimajte sve sa nekom dozom preispitivanja, nebitno ko vam šta kaže, uvek moraš da imaš taj neki zdrav razum, znači ne skoči u bunar, ja skačem. Tako da isto dosta nekih stvari koje smo učili ljude na kursu pre 10 godina jednostavno više ne važe, zato što su kao otkrivene neke stvari, nešto nije kako treba, nešto jeste kako treba, nešto je povučeno iz upotrebe. I kao i sve treba, kao aplikacije na mobilnu, treba sve držati up to date. Da.
I sreća pa je tu sada YouTube, ali isto tu postoji jedan problem što početnici sve vide. Sve vide na YouTube-u, sve pročitaju i onda misle da je to tako zato što je neki batica na YouTube-u to uradio tako. Tako da pravilna obuka je ključ, a kroz tu pravilnu obuku naučiš da razmišljaš i onda dalje možeš da razvijaš svoje znanje i ne možeš naučiti sve, to je proces za života. Tako da nemojte biti YouTube manijaci ili kursisti. Ne, tome zaista jako puno njih teži, pogotovo ovih mlađih sada misle kao pogledao sam 3 klipa, sad mogu da idem da radim sve što hoćeš. Da, daće ti neku ideju, ali realno kilometri, metri na steni će ti u stvari pokazati zapravo šta treba da radiš i na koji način. Da. I iskreno neko ćeš i otkriti i sam da neku opremu možeš koristiti možda i na neki drugi način. Otvorit će ti se nešto. Naravno. Tu postoji i taj moment da čak i ako znaš da nešto radiš po pravilu, po PS-u, što kažu, uvek ti tu nešto uradiš kako ne treba ili zabrljaš, uvek težiš ka tome, ali jednostavno neka ti uslovi diktiraju kako koristiš neku opremu. Tako da, što ja kažem, mi učimo ljude da voze kola, a da li će oni da voze 200 na sat na autoputu, to je više njihov izbor. Ti moraš njih da naučiš sve školski, da urede kako treba. Šta će on posle sa tim znanjem i imanjem, to je već na njima. Šta se dešava kad dođe trenutak da oprema zakaže? Dešava se, u suštini, to je sada, s čim ja recimo imam problem, znači, uzmimo za primer redundantnost. Ako nešto zakaže, da li nas nešto drugo može spasti u tom momentu. Jako puno ljudi zna za to, ali jako malo praktikuje. Čak neki moji iskusni penjači i instruktori, čak neki treneri, ljudi koji se ozbiljnije bave ovim sportom, jednostavno ne poštuju te neke osnovne principe. Nije to neko smislio zato što je njemu dosadno, mada ja uvek kažem, kada mi amatorimo i penjemo 25 godina, mi sednemo i onda iz dosade smišljamo stvari. Ima i toga, ali ta redundantnost je recimo krucijalna stvar, jer je život u pitanju. I bukvalno pre 2 dana strelcu Vladimiru iz Valjeva je pukao karabiner potpuno nov. Ukačio ga je u pločicu i karabiner je pukao. I onda dođem na neku obuku gde vidim da neke škole, alpinističke, sportsko-penjačke, nebitno koje, drže neke tutoriale, neke delove obuke gde se kače jednom pupkovinom u sidištu. I sad, naravno, to neće nigde, to drži 2 tone, to ovo, to ono, i onda jednostavno karabiner pukne. Uopšte se ne radi da li on bio ukačen, prelomljen, faličan, ali te stvari se dešavaju. I onda mi, ono što meni smeta lično, što stvaramo generaciju koja će to da prihvati kao nešto normalno i kao nešto što je standard, a u suštini ne postoji za džabe ti neki standardi i koncepti koje primarno potiču od mnogo ozbiljnijih zajednica. Daleko ozbiljniji. Tako da, to je samo jedan primer što se tiče te redundantnosti. Tako da, treba pratiti te svetske škole. Oni su, svi znamo šta je AMGA, UMGA i koliko je teško postati taj neki high level vodič. A kod nas je sve, drži to. Kad kažeš ovo sa jednom pupkovinom, baš pre par dana gledam jedan video, bukvalno ta scena. Da ti ne pričam, prvo što ni ta pupkovina nije bila propisno napravljena i u jednom trenutku čovek se raskači u fulu sa Glendera. Ona feratica sa slučajno ona feratica, se sećaš? Vidio se. Ono je strašno. Ja samo molim, ne znam koga, Boga ili šta god već, da ti ljudi postanu svesni šta u tom trenutku rade. Pa, veliki je problem kod nas što je to sve tek u nekom razvoju i sad ja pričam iz perspektive neko ko je počeo sa jednom devojkom da penje, Bojana Tekić, koja je nažalost poginula. Nakon toga
ajde sad da ne bude mračno, Da. ali jako veliki broj ljudi, da li dobrih prijatelja, da li poznanika, ili samo za neke ljude koje si jednostavno čuo, su izgubili svoje živote. Da li zbog opreme ili lične greške ili vremena, apsolutno u ovom momentu nije bitno, ali to je preko 10 ljudi koje sam ja poznao. I onda iz tog ugla bitno ti je da nekome kljucaš da radi stvari po pravilu. I često ispadneš ona osoba na D, da ne kažemo tu reč, ali uopšte nemam problem sa tim, neka ja budem lokalni Kako da nađemo tu reč? Kako da nađemo tu reč? A slobodno reci, Nemanja, nećemo se cenzurisati. Ali razumeš šta mislim. Tako da, kada dođeš sa ulice mislim, tek si došao u bilo koju vertikalnu aktivnost, uopšte ne shvataš za ozbiljno te neke stvari, a onog momenta kad će se nagomilati broj ljudi neadekvatno obučenih i počet će da se dešavaju nesreće, kao što se evo i prošle godine smo nažalost izgubili dvojicu naših alpinista, planinara. Ne želim da imenujem nikoga, ali pratiti kao i svi. Jednostavno te stvari se dešavaju i iz toga mislim da svaka obuka, kogod da je u pitanju, ja sam spreman da odem kod bilo koga na obuku, jer čućeš bukvalno apsolutno neku glupost koja će ti možda nekad značiti. Čak i ako znaš nešto, uvijek je dobro preslišati se. Ja sam čovjek koji je bio 4 puta na prvoj pomoći, na obuci za prvu pomoć, i dalje sada moram u glavi da se preslišavam kako se pravimo dalje. Zato što se te stvari, ako ti ne prolaze kroz ruke, jednostavno zaboravljaju, kao i sve. Samo se bicikla zaboravlja. Ali treba ponavljati stvari, mislim, uvijek se preslišavati, mislim, znati sam. I to ponavljanje je trening. Tako je. Ti se tu vežbaš i ulaziti u rutinu i nećeš razmišljati nekad šta i na koji način radiš. Koju ti tvoju situaciju ne bi nikada više ponovio? Na kontu toga jeste trening. Ako ne penješ neko vreme, postaćeš baba, deda na steni. Isto tako i sa opremom. Ali tu nastaje veliki problem, recimo, ja uvek kažem kursistima, članovima, kome god, ove iskusnije proveravajte duplo. Jer mi koji smo 1000 puta, ne 1000, 10.000 puta uradili neku stvar, mi ćemo prvi da pogrešimo zato što je sve automatizam i rutina. Početnik kad dođe, on će se to da shvati ozbiljno i onda će u glavi da proverava 1000 puta. Naravno, ako mu se stvarno ukaže na to, poginuće čoveč ako to ne uradiš. Tako da, ja najviše grešaka uočavam kod starih penjača, starih instruktora ili ozbiljnijih penjača, jer počnu da vežu čvor, dohvate mobilni, ne završe čvor. Gomila takvih situacija. Početnik kad nešto krene, on će to da ucicani, jer se boji. Bitno je uterati im strah u pored. Mislim, nije, ali moraju da shvate ozbiljnost situacije. Ti držiš nečiji život u rukama i neko drži tvoj. Tako da, I koju stvar ne bi ponovio više nikada ti? Koju stvar? Ja kad bi krenuo da se preslišavam svojih gluposti, jako ih je puno. Od soliranja kad sam bio klinac do nekih suludih akcija, sad ću da impresioniram svoju dragu, pa je vodim po prokletijama, ali ne stazama, nego ćemo mi da penjemo nešto okolo. Ali generalno, uopšte sad nije onaj kao ego moment, ja mogu sve. Meni stvarno nije bitno moje kretanje u planini. Meni je jako stresno kad neko ide sa mnom. I to je najčešće moja Milica i neretko kum, brat, vamo tamo. I onda uvek je ta briga za drugi. Šta ako se on saplete i pa... Ja ću se dočekati, da li na glavu, da li ovako, ali kao nekako osjećam se sigurno sam sa sobom, jer sam toliko bio i u planini, i trčanju, i u svemu, u alpinizmu, ali bukvalno ja ne znam, to je valjda ta ljubav, kad više vodiš računa
ono, pazi, tu je kamen, pazi ovde, no, mislim, kao da su deca, a nisu i potpuno su sposobni kao i ja. I možda čak i sposobniji od nas, ali negde taj osjećaj kad treba da brineš o nekome, u stvari još i više sebi nametnamo želju ili ti tu obavezu da brinemo. Ja, pričam i o tome, ja proveravam 10 puta druge sa opremom pre nego sebe, tako da... Da, što se tiče tih situacija, bilo je baš glupih situacija, ali toliko glupih da sad se pitam, da li si ti tipa penjanje u patikama na marmoladu po snegu, penjanje po lodneru, po ledenim grebenima u patikama, jer kod mene je to sve... mi nikad ne idemo planski, znaš, uvek krenemo, kao ajmo malo trail trčanje po dolini, vidi vrh, idemo levo, jednom shvatiš da si prešao, ne znam, 3000 metara nadmorske i da se nalaziš na nekom ledenom zidu i da pokušavaš neke stvari koje uopšte nisu predmet tog dana, nisu bile ni planirane. Neću kažem da sam ja megaloman, ali jednostavno, kao, uvek sam se vodio time, život je suviše kratak, moraš sve. I onda ja ne idem, recimo, kad odem u Dolomite, to nije idemo na vrh, nego idemo da spojimo 16 vrhova i u planini smo 30 sati, makar crkli, moramo da spojimo ceo greben, jer će sutra ne postoji ako to ne uradimo. Ali to nećemo savjetovati ostalima, ali tako? Naravno, i sreća, uvek su tu neki drugi pametni, poput moje žene i kuma koji kažu gde si krenuo, idemo dole, smiri se, ali jeste, imam ja taj moment da moram da vidim šta je iza sledećeg brda, jer kao... Ali dobro je imati tim koji će malo i da brine o tebi. Uvek je dobro. Ja da nemam tim, ja ne bi sedeo ovde sada. Pazi, sad hoću da zaokružim ovu priču o opremi, ali ne mogu da ti ne postavim jedno pitanje. Zašto penjači vole da penju bez majice? Pa delimo ih na dve grupacije. Jedna je da pokažu mišiće, da ih vide curice, a druga jednostavno, ja volim da penjem bez majice, zbog toplote, termoregulacija, volimo da se ne znojimo, jer penjači se generalno puno odznoje, ali ima i ovaj deo gde stvarno vole da se malo paunišu. S druge strane, ja ne penjem često bez majice, jer kao ne smatram da je prikladno da jedan instruktor ide među neku decu u džimu i da, pogotovo što sam ceo istetoviran, i da penje bez majice. Ali kad god mogu i kad god je neka prilika ili neko letnje penjalište, majica je totalno... Nepotrebna? Nepotrebna. Wow. Nepotrebna. Hoću kažem, kad sam sam, koristim priliku da se skine. Svakako nije prizor da nije lep za gledanje. Nemanja, pomenuli smo s početka da je Tribe skupina nekih dosta interesantnih stvari, pa smo pričali na kraju čak i o spelu o Tribe-u. Ali je mnogo više od toga. Ti si sa tvojim Tribe-ovcima bio pionir u mnogim stvarima. Kad kažem mnogim stvarima, počeo čak i o nekim OCR trkama, ako se ne varam, ili trkama sa preprekama, nećemo OCR. The Maze. Joj, Maze. Pa, da, Tribe je upravo to što si rekla, pokušao je da bude sve, ali pomalo. I onda smo kroz te neke penjenja počeli planinarima, ulazimo u pećine, počeli smo da skačemo to sa užadima, sa mostova, vodopada i onda smo kao smislili Rope Jump Tribe, potpuno se sad glupo zove kad vratim film. Pa je onda došao moment longboard i to opet neke krajnosti, odmah kupiš rukavice za slajdovanje, znači ti si totalno profesionalac sa klipova, isto se neko vreme držalo. Alpinizam je uvek bio tu i to neko visokogorstvo i dan danas je tu, a taj deo sa trčanjem, to jako dugo postoji kod mene, pa je stalo u nekom momentu. Ja sam sa svojih 17 ili 18 istrčao tu prvu svoju 100 na Fruškoj gori u nekim Batmankama, a to je bio kriminal. Znači ja idem na ultramaraton, dinara nemam, kupio parizer, 1,5 litru mleka i Coca-Colu. I to je sve što imam u rancu od
45 litara i NATO vreća koja je teška 5 kg. Bukvalno ne znam ni gde sam krenuo, ni šta radim, ni s kim sam pošao, ali naravno tu je ekipa Trajbovaca. I ta prva ekipa Trajbovaca je, ja sam bukvalno se ne sjećam godine, ali recimo 2005. ili 2004. prešla svoje prve stotke. I onda smo neki niz godina mi išli na te ultra kao nešto se ložili, ali nikad to nije bilo trčanje, jer niko od nas nije trenirao trčanje, to je bilo puko preživljavanje. Znaš, ono, ideš na trku samo da je završiš zato što je izazov, jer te to radi jednostavno. I onda je to stalo neki period vremena, do momenta kad smo otišli na Valjevski izazov, tad sam upoznao svoju sadašnju ženu, već žena, i išlo je nas par na taj Valjevski izazov, to je ona trka neka, ali nije trka s preprekama, to su bili kao neki, ne znam nija kako da opišem, jesu neke prepreke, ali nisu... Nisu klasične prepreke, više je bilo prolaženje kroz vodu, ne znam. Ako nešto ne uradiš, onda radiš sklekove, čini mi se, ili burpeese, ono, zamena. Tako, i u tom momentu kad sam ja video njih dve, te Sofiju i Milicu, koje su potpuno odlepile na tu trku, seo sam kući i bio u zonu, čekaj, pa šta je ovo teško, si napravio, tu si neke tračice vežu, nešto tu, kao smisliš neke prepreke, daj da napravimo trku za traj. I moja prva inicijalna ideja je bilo kao sad ćemo napravimo trku gde ću ja pozovem klub koji je već tada u nekom veliki klub, ima 150 članova, ali mi ćemo napravimo internu trku. I kako sam ja krenuo sa svojom socijalnom kampanjom, a inače mrzim socijalne mreže, jako brzo, nešto u mesec dana se prijavilo 250 ljudi i ja već se češem po glavi kao šta da radim s 250 ljudi, kotizacija je bila 1000 dinara i mi smo tu nešto sklepali, neke prepreke, mislim, mi smo i zadnje godine sklepali prepreke, jer takav je koncept trke, ali jednostavno taj kao, našto je neki OCR zvani Maze. Zašto se zvao Maze? Inicijalna ideja je bila, sad kao moj još jedan biznis plan, ja ću pravim trke po Srbiji i onda će Maze da se zove trka u Jelašnici zato što je kao lavirint stena. Pa ne znam, plan je bio trka na Vršačkom bregu, on će da se zove Fox Run, pošto kao tamo ima lisići. Pa ne znam, Babin zub će da se zove, ne znam, Bilin konjić. I ideja je bila kao sad ćemo mi da napravimo Grand Tour de Srbija. Posle prve trke bila je, nećemo više trku pravimo u životu, hoće da se cima vamo tamo i već kad su krenuli da stižu utisci sa prve trke, shvatili smo da mora dođi i druga, i treća, i četvrta, i peta, i šesta, i sedma. I to su svi opet mezići. I pošto je Jelašnica već bila poznata teritorija, kao ajde da ostanemo u Jelašnici, već smo skontali tu neke lokalce, ekipu, opština, onda smo samo pravili kao sufikse na Maze, pa kao Maze sledeće godine Rewind, pa Play, pa Rage, pa Fury, pa... Svaka je imala, ime svake trke imalo neku povezano sa nečim što se desilo. Na primer, Rage sa onim munjama je bio zato što je zapravo nas trojicu skoro udario grom. Ja kažem skoro, zato što je grom udario nedaleko od nas, gde smo sva trojica pali na zemlju. Da sam bio sam, niko mi ne bi verovao da mi pukao grom. Ali nas je trojica. I onda, bukvalno kao zbog toga je sledeće godine dobila Rage sa onom munjom. I, hoću kažem, sve imalo neku svoju priču. Nažalost, to u nekom momentu smo se i mi zasitili, svi su se zasitili, ali od te kao prve OCR trke, a neću da grešim dušu, nije bila prva OCR, zato što, ali to smo te kasnije saznali da su momci iz Adrenaline Race Rume, ja mislim, pravili godinu dana ranije, ne znam u kom formatu, sa koliko prepreka, kako je to izgledalo, ali uopšte ne želim da prisvajam titule prvi vama, ali ja kažemo prvo masivno nešto tog tipa. Sada ima... Se ne varam da je Rage, kao je beše ona zelena, ona je imala 1000 učesnika u tom trenutku. Sadnja Fury ima. Fury, evo da, Fury. Da, sada je sve to mnogo buknulo, ima preko 25 trka
Imamo trke. Kako je 25? Misliš OCR, samo se OCR, prepreka? A, to da. OCR, da. Inače, skoro sam brojala nešto, mislim da je preko 90 trail trka koji trenutno postoji kod nas. Da, nenormalno. Što znači da ako želiš da trčiš svaki vikend, nemaš dovoljno vikenda da bi trčao. Da. Sjećam se vremena kada ljudi su trčali, mi smo trčali, a ljudi su nas gledali kao ludake. I u momentu kad smo mi počeli da pravimo te trail trke, nas je Planinarski savez tako nešto, sad ne znam našu reč, ali reći ću trolao, kao da li vaši učesnici nose šlemove na trci, ja kao češem pogledam. Imam čak neke prepiske, to je bilo preko maila, ali toliko mi je bilo smešno, ali sada ima i komisija za planinsko trčanje i sve to na skyrunning high nivou. I to ne pričamo o ne znam kom vremenskom rasponu. Da, jako kratko i sreća tu je jako dobar posao radio Marko Nikolić koji je progurao taj Sky Race i stvarno mu svaka čast na tome, to je baš na vrhunskom nivou. Planinarski savez se kasnije nadovezao s ovim svojim serijama planinskih trka. Trka i još mnogo drugih klubova je otvorilo. Mnogo drugih različitih trka. Da, u jednom momentu je niknuo trkački klub Running Tribe i ja kao šta? I onda smo se čuli, mislim, ne znam da li dalje postoje, ali simpatično mi smo kao sve Tribe, sve što smo mogli smo stavili Tribe i kao Running Tribe, čak imam i logo za Running Tribe. I onda smo se malo ispričali i oni su furali svoju priču, mi svoju, sad iskreno nisam ispratio da su dalje aktivni, ali su imali neko pero simpatično, isto kao plemensko pero. Ali da, ta trke su bilo veliki deo našeg kluba i jako puno ljudi je saznalo za naš klub upravo zbog Maze-a i jako puno ljudi i dalje smatra Maze kao ne znate vi šta je Maze, trče, ne znam, neke trke kao ja si bio na Maze-u, to se i dalje progurava, ali Maze zapravo je bilo neka interna porodična priča koja je samo eskalirala u jednom momentu. Bilo je furali smo taj koncept tribe-a kao i zato mi nismo imali one medalje mega giga, nego drvene finišere, gde su kasnije neki trkači koji su tu došli samo se slikaju bili u fazonu šta je ovo, parče drveta, a inače to parče drveta košta više nego sad ovo metalno. Nego to metalno, ali ljudi generalno razumeju da pokušavamo neki koncept da održimo i da je to upravo ono što mi predstavljamo to neko pleme ili ti zajednicu i nije nam bilo bitno sad možemo, ako budemo pravili ponovo ovolike medalje ćemo da delimo da bi ljudi bili srećni. Ali da ne ulazim u detalje, moja ljudska greška, pao sam sa 6 metara na beton. Šta sve stoji iza ovog projekta? Pazi, vidimo da je naš veći od svih ovih, kako se zove, iz komšiluka. Da, to je najbitnije da je naš veći. Da, ali reci ti meni, šta to naš komšiluk radi bolje od nas?